Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu. Iako se mi trudimo da svake nedelje odišemo ljubavlju i pozitivnom energijom, ovoga puta posebno ćemo jedan deo emisije posvetiti priči upravo o ljubavi, s obzirom da nam dolazi, jel tako, sutra u susret Sveti Valentin, ali i Sveti Trifun, jel tako, moramo i u to ime nazdraviti svakako. Još u gostima će nam se pridružiti moj kolega koji je proveo jedno vreme u Turskoj na pripremama sa superligašima, ispričat će nam njegovo iskustvo. Isto tako, na terenu smo zabeležili mnoge zanimljive priče. Imate više nego dovoljno razloga da ostanete i danas uz Vikendicu. Obzirom da je sutra 14. februar, dan ljubavi, Sveti Valentin, verujem da mnogi od vas još uvek ne znaju šta bi to bilo prigodno, šta bi to bilo pravo da poklone svoje voljenoj osobi, a ja ću vam samo nagovestiti, a u prilogu ćemo vam sledećem dati predlog, a to je, može biti nešto slatko. Dan zaljubljenih, idealno je vreme da vašu ljubav iskažete na najslađi mogući način. Kvalitetnim tortama i slatkišima iz poslastičarnice Slatko srce, jer kada bismo ljubav mogli da opišemo jednom rečju, verovatno bi to bila reč slatka. Tortice su uvek nešto čemu se svi obradujemo, a kada su ovako slatke i u obliku srca, zaista su idealan poklon za dan zaljubljenih i sigurno nećete pogrešiti ukoliko se odlučite za njih. U susretu dan zaljubljenih, tako Slatko srce izlazi, znači, nama u susret, i promovisat ćemo keks tortu srce koja je na ceni od 350 dinara. Postoji marcipan srca u crvenoj i beloj boji, povodom dana zaljubljenih naravno. Slatko srce uvek misli na svoje potrošače i stoga im nudi mogućnost da po sopstvenom izboru naruče torte za sve prilike, dekorisane upravo onako kako su oni to zamislili. U asortimanu poslastičarnice Slatko srce zaista ima za nekog sve, a za svakog po nešto. Naši zrenjaninci u našoj postičarnici Slatko srce mogu pronaći širok asortiman, to jest sitni kolači na rinfuzu i original pakovanju. Postoje kremasti kolači kao što su šampita, krempita, milfej, francuska krempita i tako dalje. Postoje torte koje mogu da se poručuju, znači. Postoje zamrznuti asortiman torti od grčkih, jafa, miks voće, srednjih šnitova, malih šnitova. Postoje tako isto i pakovanja tulumbe, grčke baklave i cigaret baklave. Postoje i luks kolači koji su naravno najlepši odabir ovih kolača. Oni su kremasti, luks kolači ima limun borovnica, koko luks, pistać malina. Slatko srce je postičarnica u Zrenjaninu, nalazi se u ulici Koči Kolareva broj 12A, radno vreme od ponedeljka do subote je od 8 do 21 čas, a nedeljom je od 8 do 16 časova. Slatko srce svojom ponudom ulepšava svakodnevicu, a posebne prilike čini savršenim sa svojim proizvodima prepoznatljivog ukusa. Ej, sutra je taj famozni 14. februar, u narodu poznatiji kao dan kada se obavezno svi prepiremo da li slavimo Svetog Trifuna, Svetog Valentina, da li ćemo da poštujemo pravoslavni kalendar ili ne, ili ćemo da se povinujemo ovim komercijalnim takozvanim trendovima i promovišemo ljubav. Ja uvek kažem, za šta god da se odlučite, pa lepo je. Lepo je piti, naravno, i lepo kvalitetno vino i tim činom obeležiti Svetog Trifuna, a uvek je lepo, a zašto da ne, i 14. februara širiti ljubav, dobre vibracije, lepe emocije, pa i pričati o tome što više.
Zato je moje veliko zadovoljstvo danas. Ja sam uspela da pronađem jedan par koji će, verujem, i vama biti interesantan, odnosno njihova ljubavna priča koja ih je spojila zapravo na jedan možda neuobičajan način, a to je kroz volonterizam. O čemu se radi čućete od Isidore Arvaj i Željka Bugarskog. Dobrodošli pre svega u Vikendicu. Bolje vas našli. Hvala. Da li vas da prvo pitam, evo ovih dana, kao što rekoh, svi nešto polemišu, jao, nemojte mi Svetog Trifuna, ipak je Sveti Valentin i obrnuto, zašto slavimo Svetog Valentina, a ne Svetog Trifuna? Da li vi uopšte imate tu nedoumicu ili slavite sve? Pa šta god ko voli da slavi, apsolutno nemam ništa protiv. Kako god ko više voli, nekako, sve, opet sve je prihvatljivo, bitno je da su ljudi zajedno i da se vole i da provode vreme s porodicom ili s kim god žele da proslave, koji god praznik da slave. A vi šta slavite? Šta ćete slaviti sutra? Pa... dan kao dan. Dan kao i svaki drugi. Vama je svaki dan ljubavi, jel da? U poslednje 3 godine. Pa jeste. Da, malo čas evo pre snimanja razgovarali smo o vašoj priči, ovako u kratkim crtama. Ono što je jako lepo i plemenito, da ste vi se i upoznali, kasnije zavoleli i otpočeli svoju ljubavnu priču upravo kroz volonterizam u Crvenom krstu u Zrenjaninu. Onako, sa koje god strane da pogledaš tu vašu priču, izgleda lepo. Verujem da je bilo i svakakvih momenata, ne samo lepih kao u svakoj vezi, ali hajde da krenemo, što bi se reklo, od početka, odnosno od momenta kada ste, jer vi ste se prvo družili neko vreme, kada ste shvatili da se dopadate jedno drugom i na onaj drugačiji tako način, da biste želeli nešto više jedno od drugog. Ko je tu napravio prvi korak, da li je to muškarac, kako se to negde uvek očekuje u našoj kulturi? Pa jeste, baš to je bilo u pitanju, prosto u jednom trenutku našeg druženja sam sebe nekako video kao želeo bih da budem sa njom u vezi i potrudio se da do toga dođe. I tako i bilo. I tako i bilo. Sad nije to tako jednostavno bilo. Dobro, naravno da nije. Ali čekaj, prvo ti meni reci. Čime je ona tebe privukla? Koje ti to kvalitete voliš da devojka posjeduje da bi ti, kako si rekao, poželao da budem sa njom u vezi? Pa, za početak, kao što vidite, veoma je privlačna. Naravno. Osim onog očiglednog, jel? Da, da. Prosto, volim kada se nekim mogu lepo da komuniciram, što sa njom mogu. Volim kada mogu da raspravljam, da izrazim suprotno mišljenje, pa da se diskutuje lepo. Volim kad je neko vredan, što naravno u Crvenom krstu baš i ne može da se pokaže i dokaže toliko puno ako nisi vredan. Ona je bila... I humana pritom, da. Da, naravno. Želi uvek da pomogne. Oni i ja smo u jedno vreme bili, ona je bila predsjednik omladine Crvenog krsta, ja sam bio potpredsjednik omladine Crvenog krsta, pa smo i blisko sarađivali oko vođenja terenske jedinice i prosto video sam partnera, ne samo u ljubavnom smislu, nego i u životnom smislu. Nekog s kim mogu bilo kakav problem da prevaziđem, tako da. Ti hoćeš da nam kažeš da možeš nju da zamisliš kao osobu s kojom ćeš provesti čitav život? Pa, mogu. Dobro, znam da je ovo bilo teško pitanje, još ovako pred kamerama. Pa dobro, mislim, 3 godine veze da nešto ne valja ne bi došli ovde. I kako je veza otpočela? Kako si ti njoj stavio do znanja da ti se dopada? Veoma direktno. Slušajte, sad dobro inače svi u studiju, a i gledalci, možda čujete neki savjet kako dami prijeći. Pa nije to bilo toliko prilaženje. Ja sam igrom slučaja u datom trenutku kada je ceo moj proces zavođenja uzeo maha. Bio sam povređen, imao sam slomljenu ruku. I meni je bilo veoma dosadno kod kuće, pošto sedim kod kuće, ne radim ništa. A imam jako lepog psa. I onda, pošto mi je bilo jako dosadno, valjalo je uzeti i prošetati psa, jel te, da psu ne bude dosadno. Ej, krenem jednog dana u šetnju i pozovem, ajde sa mnom. Da idem da prošetam psa, šta, ono, sat vremena, nije nikakav problem. I prvi put je bilo kao, neću, dobro, nema veze, krenem ja, međutim, zove me umeđu vremenu, kao, može, ipak, idem da se prošetam, dobro. I jedno vreme smo se mi šetali, nekoliko nedelja, u smislu. Šetali ste psa. Da, šetali. A ona šetala. Ja sam šetao psa, ona mi je pravila društvo, jel te? I došlo je do toga da je svima okolo nas bilo prilično očigledno šta se dešava, samo njoj nije bilo prilično očigledno.
Ej, igrom slučaja se desilo da je zajednička prijateljica rekla Isidora, šta ne vidiš? Ej, prosto, jeste, tako je bilo. Najdirektniji mogući način sam joj objasnio šta se dešava. Pa Isidora, kako ti to nisi videla? Pa ja sam uglavnom bila ta koja vidi za druge, a ne vidi za sebe. Mm-hmm. Ali mislim, zato što baš zbog te 3,5 godine prijateljstva nisam mislila da on mene te gleda na taj način. I onda prosto nisam dobila taj utisak da... A i nije bila sad neka drastična promjena ponašanja, pa da sad kažem da je to bilo. Vidiš kako nije, kaže čovjek da te zavodio. Ali ti to nisi primećivala, pa tako. Pa nije delovalo baš toliko očigledno. Dobro, ali verujem da si ti opet gajila simpatije prema njemu, obzirom da si ušla u tu vezu. Pa baš to što je on rekao za mene, taj moment kad smo imali jako puno vremena da provedemo zajedno učestvujući organizacije rada omladinske trenerske jedinice, i doduše naši programi kojim se bavimo u Crvenom krstu se ne poklapaju, ali prosto bilo nas u jednom momentu malo manje i onda smo svi sve radili i jako puno vremena smo provodili zajedno i onda smo se jako dobro upoznali, zato su i naši najbolji prijatelji između ostalog iz Crvenog krsta, jer gajimo ipak neke slične vrednosti koliko toliko i neke slične stvari su nam bitne. Da. Yes. I taj način da možemo da pričamo jedni s drugima, da možemo da razgovaramo, baš to da ne mora svako da ima isto mišljenje, možemo da imamo drugačije mišljenje, da pričamo o njima, da diskutujemo, da uslovno rečeno raspravljamo pa da vidimo tako neke stvari, a i to, organizacija vremena, mogućnost komunikacije. Oboje smo jako puno puta bili jedno drugom, u suštini pratnja na predavanju, jedan priča, jedan je tu da pomogne, da fotografiše i sve, tako da tu ne... Pravi partnerski odnos. Čekaj, Željko je tebe prilično ovako nahvalio, odnosno osobine koje mu se dopadaju kod tebe, sad ti izvoli, možeš njega slobodno javno pohvaliti. Pa on je uvek bio jako vredan i to se videlo kod njega odmah čim je došao u Crveni krst, baš zato što nije bio volonter samo naš, nego je, ja sam volontirala samo u Crvenom krstu dok je on volontirao u svim mogućim organizacijama koje imamo u Zrenjaninu i svi su ga jako voleli i komunikativan je, jako je dobar predavač, što je, mislim, to je nekako naša možda najveća zajednička tačka doba, jako volimo da predajemo i volimo da radimo s decom. I jako je lepo vidjeti nekoga ko... Ali volite baš i kad radite zajedno? Da. Zadatku zajedno, da. Retko imamo priliku da radimo zajedno jer ja se bavim recimo prvom pomoći programom borbe protiv trgovine ljudima, a on se bavi nekim sasvim drugim stvarima koje su i meni zanimljive i ja učestvujem u tim aktivnostima, ali ne toliko često. I onda... Kad radimo zajedno, radimo dobro, ali ne bude to baš toliko često. Pa da, ne bude često. Možda zato i prije, ponekad što kaže. Da. Pa. Kako još provodite vreme? Ako na koji način prosto odgajate, uzgajate tu svoju ljubav? Kažu, ljubav kao cvet, mora se zalivati, ili tako, da bi rasla? Pa imali smo, ja mislim, baš tu sreću što volontiramo zajedno u Crvenom krstu i onda nam je to omogućilo da i kad možda želimo jednom i drugom da se posvetimo, da želim ja da provedem vreme s njim, a i da želim da odem nešto lepo da uradim, mogu da spojim lepo i korisno i da zajedno odemo na neku akciju ili da odemo zajedno na akciju dobrovoljnog davanja krvi ili bilo šta da uradimo zajedno. Pa ovako, mislim, kao i svi ostali. Kad god imamo slobodnog vremena, dogovorimo se, nađemo se i provedemo vreme zajedno. Čime ovako volite da obradujete nekim sitnicama jedno drugo? Pa nismo česti s poklonima, iskreno. Ne pa moraju dobro. To biti pokloni. Neko da skuva neko jelo i tako to. Da, on ja skuvam više... špagete. O, ti namisliš palačinke. Da, to je nekako više. I tako neki sitni slatkišći ovako čisto. Mali znak pažnje. Da, e sada uvek, naravno, svaka veza ima svoje izazove, uspone i padove, što bi reklo, verujem da i vi ste imali neke svađice, kako to već ide, ali ono što me zanima, kako to u današnje vreme prevazilazite, posebno ovo današnje vreme društvenih mreža, gde nam je sve na dohvat ruke, gde svašta nešto se plasira i kao moderno i kao trend, kako vi uspevate da održite jednu, evo, sudeći po onome što pričate i što vidimo, jednu pravu zdravu vezu? Pa, komunikacija. Da, koliko god zvučalo možda kliše, komunikacije i kad znate da s nekim možete da porazgovarate. I poverenje, nas dva smo se jako dugo družili i imali smo poverenje jedno u drugo u svakom smislu i onda ja znam i da je bilo što problem, znam da mogu da dođem i ako normalno sednemo da popričamo da će se sve rešiti i to je u stvari najbitnije. Mislite da vam je to upravo što ste prijatelji bili duži period? Pa, pomoglo je dosta, da. Pomoglo. Da, da. Pa dobro, kakve su vam ambicije za budućnost zajedničke? Pa
ja bih prvo da završim fakultet i da nekako sebe, da ostvarim tu neku svoju želju u smislu, ajde, uslovno rečeno, karijere, odnosno da se proguram tamo gde želim. Šta studiraš? Ja sam na ekonomskom fakultetu u Novom Sadu, doduše na smjeru poslovna informatika, tako da ja sam neki spoj ekonomije i programiranja, ali ja sam svoju želju našla u Crvenom krstu, da volim da predajem, da volim da radim s ljudima, tako da ako i kad bude prilike, ja bih nekako obrazovanjem htjela da se bavim na bilo koji način. U Crvenom krstu i dalje ostajete? Da, ja sam evo druga godina fakulteta, ja kad god mogu i kad god nađem vremena, dođem, jer prosto to je naša druga porodica. E sad, obzirom da ste mladi, eto, 20 i koju? Koliko mi je to tačno? Ja imam 20. 25. I 25. Pa možete tamo dati možda neki ohrabrujući savjet našim mladim gledalcima, jer danas, opet kao što sam pomenula sa društvene mreže, malo njih ima hrabrosti da priđe uživo, da kaže devojci, evo kao što Željko rekao, jeste da je pokušavao više puta, ali nema veze, da date savjet kako da pokažu osobi koja im se dopada, da im se dopada. Možete oboje, naravno. Ajde prvo ti. Mislim, ja sam uvijek bila nekako zagovornik te čiste komunikacije, da neko bude otvoren, naravno nikad ne treba biti napadan i dosadan, ali prosto ako vam se neko stvarno toliko dopada, mislim da je vredno da se makar pokuša. Pa sad, naravno ne može svaki put da to bude uspješno, ali nekako na pristojan, ali onako direktan način da se pokaže. Znači, ne poruke, ništa, nego uživo. Poruke su jako škakljiva stvar, jer ne čujemo nekad to smiley, emoji i sve ostalo, ne čujemo ton kojem osoba govori, ne vidimo izraz lica, ne vidimo govor tela. I onda nekako može, nekad te poruke mogu i loše da se protumače, tako da i dalje komunikacija nekako licem u lice je možda nešto najbolje što možemo. Evo, ja kao starija slažem se s tobom, da? Željko? Pa, ja bi se samo složio s njom da u komunikaciji prosto bude što direktnija, što konkretnija i to je to. Nema tu neke velike nauke, ako se tačno prenese poruka koja želi da se prenese, tu neće biti nikakvog nesporazuma. Da, ali važno je da se dvoje ljudi prosto razumeju, što kažu da su istim talasnim dužinama. Nekad čini se li tako da pričamo različitim jezicima. Dobro, hvala vam puno što ste bili moji gosti, podelili vašu lepu priču, lepu i ljubavnu i humanu priču i volontersku, odnosno onaj deo u kom vi radite, tako u Crvenom krstu. Pozdravite sve puno tamo, oni su meni uvijek dragi gosti i pratimo vaše aktivnosti, ali evo i lepa poruka, oprobate se malo u volonterizmu, možda se i zaljubite, jer ja sam čula da dosta parova tamo kod vas se prosto vremenom onako stvari. Možda ne bih rekao dosta, ali ima, desi se prosto iz dobrih prijateljstava da preraste u neke jako lepe ljubavi, tako da nije retko, ali nije sad, ne znam, nije kako često. Nije nemoguće. Nije nemoguće, da. Svuda se može sretni, što se kažu, srodna duša. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Srpska pravoslavna crkva Svetog Trifuna slavi kao velikomučenika koji je postradao za hrišćansku veru, ne isključujući njegov značaj kao zaštitnika bračne ljubavi i vernosti, koje su deo hrišćanske propovedi, kaže protojerej dr. Ninoslav Kačarić. Veliki hrišćanski svetitelj i mučenik Sveti Trifun proslavio se 14. februara po novom kalendaru i to je velika slava mnogih porodica i vinogradara, kalemara, voćara, a Sveti Trifun je posebno zaštitnik grada Kotora u kojem su boravile njegove svete mošti. Na ikonama se Sveti Trifun predstavlja kao mladić u svečanoj odeždi koji u desnoj ruci drži krst, a u levoj ruci granu vinove loze ili kalemarski nož za odsecanje grozdova. Otuda vinogradari za uspeh svog posla mole za blagoslov Svetog Trifuna i svaki voćar ili vinogradar, hrišćanin, u svojoj kući ili vinariji ima ikonu Svetog Trifuna. Svetom Trifunu se uznose molitve. Čita se akatist da grožđe i voće dobro rodi, da godina bude plodna i da bolesnici ozdrave. Običaj da se polovinom februara slavi praznik zaljubljenih potiče iz vremena antičke Grčke i Rima, kada su slavljena božanstva plodnosti i zaštitnici svetosti braka. Na dan zaljubljenih ili Valentinovo, običaji su različiti i sve više se vezuju za potrošačko društvo, dok se u pravoslavnim hramovima i u pravoslavnim domovima na Trifundan poštuje pretežno vekovna tradicija crkve. Pitali smo sugrađane šta će obeležiti 14. februara. Ja obeležujem Svetog Trifuna, naravno.
Zbog čega? Zato što mi je to i slava i znam gde su moji mošti i tako dalje i tako dalje. Znači velikomučenik, Sveti Trifun, zna se to i u srpskom kalendaru je. 14. februara obeležavate Svetog Trifuna ili Svetog Valentina? Pa ništa, nemam, deliku san sam, tako da, eto, uživam. Kako inače tog dana, kao i svaki drugi ili bude nešto malo drugačije? Pa uglavnom radim, pošto radni dan ove godine, tako da, eto, bit ću malo u Nišu, za razliku od prethodnih, to je to. Svetog Trifuna. Zbog čega? Pa eto, to je u našoj tradiciji, naravno dan vina, vinogradara i dan ljubavi, ali one prave i bračne. Pa obeležavam ga uz čašicu vina sa dragom osobom, ne obeležavam ga kao Sveti Trifun ili Sveti Valentin. Uz 8. mart, dan zaljubljenih, je vreme kada se kupuje najviše cveća. Po nekim podacima, svake godine devojke i žene širom sveta 14. februara dobiju oko 50 miliona ruža. U Veroni, rodnom gradu Romeja i Julije, svake godine pristigne oko 1000 ljubavnih pisama za Juliju. A znate da mi u Vikendici uvek volimo da prikažemo kako je nekome život baš i lep. Naravno, nećemo samo da kukamo. E, tako moj kolega sportski novinar Damir Petrović, malo pa ide u Tursku, ide na neke pripreme sa sportašima i to ni manje ni više ovog puta u Beleku je bio, gde se osunčao. I šta još radio, čućemo od njega, Damir Petrović. Damir, dobrodošao u Vikendicu. Hvala što ste me pozvali. Drago mi je da razgovaramo na ovako lepe teme. Pa i meni je drago i baš malo čas se rekao kao da si bio pre pola godine, to je zapravo pre godinu danas, isto bio na ovim pripremama superligaša naših. Jeste, pa uglavnom se naši superligaši pripremaju u Turskoj za prolećni deo prvenstva i to veliki broj ekipa, gotovo, ajde da kažem, možda čak i 90% ekipa iz naše superlige. I onda je zanimljivo tamo propratiti tako jedan događaj, prijateljske utakmice, sve vezano oko treninga, oko priprema, pa i čak eto malo i grad i kako to sve izgleda i onako malo promeniti sredinu u ovako tada zimskim danima. Kako da ne? Sad ja znam da ćeš ti reći na moje pitanje, da ćeš odgovoriti kako su protekle pripreme, da je sve bilo u najboljem redu, a daj ti nama neki trač, nešto, šta se dešavalo behind the scenes, je li bilo tu malo negde napetih momenata među fudbalerima? Pa obično u ovom periodu ne bude svađa u ekipi, taj period je gotovo svima lep, jer odu negde sa strane i zaborave neke dnevne obaveze. Šta, hoćeš da kažeš, njima dođe kao odmor? Pa ne dođe im kao odmor, ali i oni se opuste. Mm-hmm. Mislim da oni pored treninga ne razmišljaju ni o čemu drugom tamo. I njima je tako zanimljivo. Ono što se tiče tračeva, tako neki što si me pitala, meni je bilo jedno zanimljivo tako što sam, Turska je poznata po šopingu i po cenkanju. I sad meni je bilo zanimljivo, recimo, fudbaleri Crvene zvezde, da vidim tamo koji su ono i na ceni u celom svetu, da idu da se cenkaju i da kupuju kod jeste, čuli. Kod tih turskih trgovaca i to mi je bilo jako, možda i najzanimljivije onako oko celih priprema. Dakle, da, i oni hoće da uštede čak, jel? Pa hoće, ali i tamo je Turcima onako ispod časti kad nećete da se cenkate kad na prvu loptu. Oni se prosto naljute ako se ne cenkate, da. Dakle, bilo je i šopinga, bilo je i odmora i fudbala i lepog vremena i sve. I si gledao lep fudbal? Bilo je recimo drugi, treći dan, pao je sneg u Antalije. Zaista? Da, i to je, onako kažu ljudi, posle nekih 30 godina sneg u tom periodu. Ali to je bilo onako, bukvalno ujutru i već je popodne bilo. Ono, vratilo kao da se sanjali, jel? Da, vratilo se nekih 10-11 stepeni, taj dan je bilo hladnije, ali inače onako bilo 14-15 stepeni u toku našeg boravka tamo. Divno. A kaži mi, kakav si fudbal imao prilike da gledaš, s kojim fudbalerima si sve imao priliku da razgovaraš, da praviš onako, intervju, ko te negde iznenadio? Ko prati fudbal, njemu bi, eto, kao i što je meni bilo, nestvarno mi je da se, znate onako da, jednostavno, do pre neku godinu, to su meni bili neki uzori koje sam gledao na televiziji, a sad imate priliku i da sedite sa njima i da pričate i da razmenjujete neke iskustva, pravite intervjue. Meni je to fascinantno, imao sam zaista dosta prilike i sa fudbalerima Crvene zvezde i sa Vojvodinim igračima i to mi nekako onako baš jedan lep događaj. Onako da uđete u sve to, jer nekako je to bar nama Zrenjaninicima daleko, jer mi nemamo predstavnika u Superligi, ko zna kad ćemo ga imati. Eto, sprema se stadion, a nažalost nema ko na njemu da igra. Da. Tako da, kažem, nadam se u nekom periodu da će neko... A koji ti je, gde si onako bio, da kažemo, najsrećniji, kog fudbalera kad si upoznao, kad si pričao? Pa, bio sam gost u jednom hotelu gde je Crvena zvezda boravila, zove se hotel Kalista, i to mi je sad zaista bilo onako prvi put, onako nešto neobično, da sedim sa fudbalerima Crvene zvezde, recimo, bio tamo Pankov,
On je iz Vojvodine prešao u Crvenu zvezdu pre dve godine i mi smo njegovi gosti bili praktično. Sa njim smo nekoliko nas novinara pravilo intervju, ali tu u okolini su sedeli, ne znam, i Dragović, reprezentativac Austrije i Zvezdan Terzić, prvi čovjek Crvene zvezde. I to je meni onako bilo fascinantno. Recimo i Čukarički sam pratio, pa Saša Ilić, fudbaler, njega smo upoznali i on je, onako, ostali smo u dobrim odnosima. Tako da, eto, jako lep jedan period je bio tih dve nedelje. Je li zaista oni žive onaj pravi, što bi se reklo, sportski život? Pa, oni onako, kad ih malo bolje upoznate, svi su uglavnom oni neki normalni ljudi. Sad, to velikom merom nama izgleda nedostižno, da. Ali kad uđete u te krugove, meni to izgleda onako i zanimljivo i normalno nekako postane. Isto kao što ovde u Zrenu radimo sa sportistima, isto su to, ljudi, isti su i oni ljudi od krvi i mesa. Tako, i onda, da. I onda onako, samo što je verovatno u glavi to sve drugačije i onda ovaj... Da. A kako postane... su tvoje procene sada za sledeću sezonu? Ko tu može da osvoji titulu? Pa sad je onako, čini mi se da mnogo kvalitetnija liga nego nekih prethodnih sezona. Partizan je u prednosti, ali mislim da Crvena zvezda neće tako lako dati Partizanu da dođe do titule. Pa sad i ovi ostali klubovi veoma su se i pojačali i bit će zanimljiva borba za Evropu, recimo treći i četvrti idu u Evropu, Vojvodina, Čukarički, Voždovac, tu će biti neka borba, pa čak i dolaze opstanak. I tu su klubovi bili u Antaliji i recimo Radnički Kragujevac je angažovao trenera Nenada Ralatović, koji je jedan od naših najpoznatijih trenera, a oni su poslednji na tabeli. Tako da to sve nekako garantuje jako zanimljivo prvenstvo koje kreće sad već sutra. Tako da za vikend već imamo prvo kolo i eto, bit će ljudima zanimljivo da to prate. Ljubitelji fudbala će uživati. A kaži mi još jednu stvar, zanima me, sećam se pre godinu dana kada si bio u istoj toj Turskoj, kako smo onako svi bili iznenađeni mi ovde kada si pričao oštrim merama protiv koronavirusa. Da li je situacija i dalje tako, da li su malo popustili mere? Pa znači, nimi se da tamo se za 90 stepeni okrenulo za razliku od nas. Nema više korone, šta? Da, ne, nego ja nisam, ono, ajde, pratili smo malo i televiziju tamo, ali i u radnjama i u hotelu, prosto ni maske se više ne nose. Mm-hmm. Tako da je to meni onako fascinantno bilo da se tako jedan preokret desi, a posle kad sam se vratio, znači nisam čuo dok sam bio u Turskoj, nego kod nas sam čuo da je Turska jedna od zemalja koja ima najviše ovog novog soja korone, ali tamo se uopšte to ne primeti. Čekaj, ti se testirao kad si se vratio? Ne, testirao sam se pre nego što sam kretao, ali bilo je nekih, ono, provera, merenje temperature i toga na aerodromu kad smo se vraćali, ali uglavnom niko se nije tu loše osjećao da ima... Svi su bili zdravi, jel? To je najvažnije. Tako da nismo primetili neke ni mere, ni koronu u Turskoj. Ba, da znaš da me to raduje da čujem, da se svet tako, vraća u normalu kolaku. Da će to kod nas da bude nešto normalno u narednim nedeljama. A ako ste mislili da će Damir da miruje sada, neće Damir da miruje. Damir se sprema opet na jedan izlet, je li tako, uskoro? Pa jeste, sad očekuje nas regionalna liga u Waterpolu. Zrenjanin je bio domaćin pre dve nedelje. Sada sledeći turnir se igra u Sloveniji, u Kranju. Ja ću pratiti waterpoliste i eto, imat ćemo opet neki ekskluzivni materijal da pogledamo. I Proletar jako dobro igra u toj regionalnoj ligi i sad svi se nadamo da će ostati u tom plasmanu od prve do četvrte pozicije i da će imati prilike da pričamo mnogo lepih stvari o tome. Ajde, sad navijet ćemo. Neki naredni period vidjet ćemo, bit će sigurno još nekih sportskih igara. Da, pa kreću, sad izgleda. Generalno, da, kreću sportska dešavanja polako. Da, pa da. Damire, hvala ti puno što si bio moj gost, podelio ovako egzotične priče, uspomene iz Turske, iz Beleka i svakako očekujemo... Pa sve više dobrih rezultata je, da kažem, prvo naših takmičara, naših sugrađana, da možda ponovo negde u svetu sporta pojedini klubovi tako bace se na prva mesta. Tu su uvek krvači koji standardno drže taj primat. Jeste. Ali ajde malo da neki sportovi koji su možda bačeni u zapećak ipak prikažu rezultate. Pa ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati mnogo bolji sport. Eto, sada, nažalost, malo smo posustali za nekim drugim gradovima, ali eto, popravić, eto, waterpolo je sigurno za pohvalu i pravi primjer kako treba jedan klub da funkcioniše. Tako je, a pratit ćemo svakako i dalje. Sve. Hvala ti puno. Hvala puno. Jedna tužna vest koja je obeležila proteklu sedmicu jeste da nas je sve posle duge i teške bolesti napustila naša veoma trofejna karatistkinja, Zrenjaninka, pre svega, Snežana Perić-Pantić,
Svojevremeno i naše kolege ovde na televiziji Santo, sportski novinari, radili su intervjue sa njom i mi se sada prisjećamo jednog takvog. Nekom izgleda suđeno da bude rođeni šampion. Dobro, to u slučaju karatiskinje Dijamante iz Zrenjanina, Snežane Perić, nikad nije bilo sporno. Još jednom je Snežana potvrdila svoju klasu i vrhunski kvalitet, jer je svojoj kolekciji od 33 medalje dodala i nova dva odličja. Zlato i bronza sa evropskog prvenstva u norveškom gradu Stavangeru imaju poseban značaj za najuspešniju karatiskinju i one Jugoslavije i ove Srbije i Crne Gore. Kako i priliči, naša mala, ali odabrana ekipa uz rodbinu, prijatelje i drugara iz kluba dočekala je evropskog šampiona u apsolutnoj kategoriji na aerodromu u Beogradu. Za šampionku je ovaj doček bio pravo iznenađenje, jer se sve to događalo tačno u ponoć, odmah po dolasku aviona iz daleke Norveške. Evo, poštovani gledalci televizije Santos, ja sam Snežana Perić, a pored mene je Nenad Jonjev. Može, sve može sad. Snežo, evo, zaista nešto što smo dugo čekali, pretpostavljam da si ti najviše ovo želela. Kakvi su sad utisci? Pa, prvo moram da priznam da ste me oduševili ovim dočekom, a ne znam sad šta bih rekla, pa sam iznenađena, medalje sam tražila čitih 5 minuta, ono, ne znam gde su mi, nisam se nadala. Pa ništa, ono, uglavnom mi je sve onako mnogo lepo kad dođem, onako, tamo dok sam bila još mi nije bilo toliko, nisam bila svesna svega toga, međutim stvarno, eto, konačno, posle četvrtog finala i to zlato i ovog puta stvarno nije moglo da mi izmakne i tako, šta da kažem, prezadovoljna sam, mislim, malo mi je ponekad krivo što moji uspjesi neki nisu toliko, šta znam, svima je to već postalo uobičajeno, ali eto, nadam se da ova titula naročito da će onako sad doprineti malo tome da neki ljudi konačno shvate da tako neki uspjesi treba adekvatno i da se ispoštuje. Kako je bilo na samom tatamiju? To je klasično pitanje, moram da te pitam. Pa dobro, mi se često šalimo onako žargonski, kažem ja sam stara kuka, mislim toliko, već ih sve poznajem i oni mene, nema tu nekih većih iznenađenja, pa ništa, prosto jednostavno sam sve ono snage i u glavi i u telu što sam imala skupila i taj dan radila onako maksimalno, mislim da je onako sam prilično, to će vam Zoran bolje reći kako sam ja delovala na tatamiju, što se mene tiče, ja sam se zaista osjećala onako super u finalu, pogotovo protiv Aras, onako svi znamo, to je finale samo po sebi lutrija, kamoli znači svako jednom takmičenku kao što je ona, ali stvarno onako delovala je potpuno indisponirana, čak i publika čitava bila na moje strane, stvarno je onako bilo baš lepo. Svetsko zlato, evropsko zlato, šta sad i šta dalje? Šta ćemo dalje? Pa ništa, ja sam doživjela mnogo lepu stvar na našem sastanku posle takmičenja, kada se naš selektor rekao Jošević, onako meni zahvalio ime čitave federacije i onako da prenesem samo njegove reči, javio sam ja to obeležila zadnjih 35 godina srpskog i jugoslovenskog karatea, meni je pre svega to mnogo drago, a s druge strane, jako je teško pronaći motiv za dalje, znači osvojila sam zlato na državnom, balkanskom, mediteranskom, evropskom, svetskom šampionatu, zlato na svetskim igrama, mediteranskim igrama i sad šta dalje, jedino da krenem ponovo, da dupliram. Ćao, ćao, vidimo se! Vidjet ćemo, ne znam, ako budem uspela da nađem motiv za dalje, mada meni toga nikad nije manjkalo, vidjet ćemo se opet ovako na aerodromima, a i ovako u studiju. Kako ćemo proslaviti ovu zlatnu medalju? O tome ćemo misliti. I ovako ste mi iznenadili, a verujem da će ljudi iz mog najbližeg okruženja već nešto smisliti, tako da stvarno sam se oduševila i hvala svima. Moram pre svega se zahvaliti mojim drugarima iz kluba, prvom, mom treneru Zoranu Jerkoviću, naravno, mislim, vi znate da smo mi nerazdvojan tandem, svim drugarima iz reprezentacije, selektoru Rajku Jošoviću, koja je onako od prilike takođe vrlo zaslužena za moje uspehe. Eto, to je to. Do samog finala Snežana je savladala u prvom kolu Ruskinju, u drugom predstavnicu Makedonije, u trećem je savladana Italijanka Minet. U polufinalu Perićka je pobedila Nemicu Cimera, u finalu je bila ubedljiva protiv Turkinje Aras. Ovo je Zrenjaninki bilo četvrto finale i prva zlatna medalja na prvenstvu Starog kontinenta. Njen dugogodišnji trener Zoran Jerković ovako je prokomentarisao ovaj uspeh i osvajanje zlata. Ono što smo planirali, to smo i uradili. Mi smo odavno već locirali svetski kvalitet da je u našem klubu i našem gradu, tako da ja to doživljam kao deo moje neke profesionalne obaveze. Snežana je apsolutno najbolji takmičar Evrope i sveta i jednostavno to je tako. Kako izgledalo na samom tatamiju, Snežana rekla da ćeš ti to nama bolje objasniti?
Pa dobro, sad to su detalji koji otprilike Snežana je sad u situaciji da može da odradi sve ono što je potrebno da pobedi. Znači, s tim što jedno generalno mišljenje da je suđenje bilo ispod nivoa, neka globalna politika na nivou EKF-a je, znači da se podmlađuje sudijski sastav, tako da to prouzrokuje i dodatne sudijske greške, što je uticalo da prvi dan Snežana, znači, ne prođe Hrvaticu, ali evo, drugi i treći dan su pokazali da ako je neko šampion, on mora da je plasira. Ovim je Snežana pokazala da je apsolutno naš najbolji karacista svih vremena, znači po broju medalja i po svemu tome. I dodatno, ono što možda je interesantno, da je ona jedini takmičar koji radi dve kategorije za ekipu, što je izuzetno veliki fizički napor i mentalni, tako da evo, od četiri šampionata gde je ona radila po dve kategorije za ekipu, ona se samo sa jednog šampionata nije vratila sa dve medalje. Na kraju ove naše priče i nekoliko reči kritike. Sem predstavnika lokalnih medija iz grada na Begeju, takozvane velike sportske, ali i ostale televizije i mediji nisu se udostojili da dočekaju najuspešniju karatiskinju u istoriji naše karatea. Izgleda njima za inat Snežana Perić ne namerava da stane kada je žetva odličije u pitanju. Do nekog novog takmičenja i nove titule sportske redakcije i čitava ekipa Santos televizije, još jednom čestito osvajanje zlata i bronze Snežani Perić, već prepoznatljivom brendu grada na Begeju. Persu super akcija. Dođi. Vikend akcija u Persu marketima. Ulje Iskon litar 179,90. Kafa C 500 grama 489,90. Čokolada Milka 2 za 140. Persil Freshness by Silan plus poklon korpa 1299,90. Zabranjena prodaja i služenje maloletnim osobama. Prekomerno konzumiranje alkoholnih pića dovodi do ozbiljnih zdravstvenih rizika. Gomex, vikend akcija. Zlatiborski kačkavalj 500 grama 399,99. Suva pančeta Gačić, cena za 100 grama 79,99. Vaš Gomex. Nažalost, dosta sam na terenu kroz priče koje smo snimali imala prilike da vidim da postoje brojni ljudi, brojne porodice kojima je pomoć preko potrebna. To nekada bude u vidu novca, nekada u vidu krova nad glavom, garderobe, hrane, ogreva i sl. Ali s druge strane, jako me raduje što postoje ljudi, isto tako, koji su voljni da pomognu one kojima je pomoć potrebna. Između ostalih, to je i udruženje Budimo ljudi. Sam naziv govori da žele da budu ljudi, da li smo ljudi ako ne pomažemo druge. Ja postavljam to pitanje. Moj gost je Marko Zarubica, predsjednik ovog udruženja. Marko, dobrodošao, pre svega u Vikendicu. Hvala ti što si tu. Bolje vas našao. Evo, negde s vremena na vreme naša kamera i pratila je na terenu vaš rad, vaše aktivnosti. Vi funkcionišete i radite gotovo 10 godina na teritoriji našeg grada. Šta je to što vas pre svega to navelo da se bavite jednim humanitarnim plemenitim radom? Pa eto, sama ta rečenica našeg patrijarha Pavla, budimo ljudi. Ja ne znam da li ima nešto jednostavnije od toga. Ako treba, ljudi u današnje vreme, kako bih vam rekao, jure za karijerom, jure za novcem, ali mislim da je najveće zadovoljstvo kada znaš i kada jesi nekom pomogao. Ta sreća i to je onako nešto što ne može da se opiše. Ne može da se izmeri ni opiše. Ne može da se izmeri, a ne može ni da se opiše. Iz tog nekog razloga nas nekolicina 2012. godine smo se skupili, pričali smo o našem patrijarhu Pavlu i reč po reč, malo smo, mi smo svi mislili da je patrijarh Pavle sa Kosova, da je iz Prizrena i tako dalje. I onda smo saznali da je naš patrijarh Pavle iz jednog malog mesta u Slavoniji koje se zove
kućanci. Onda smo mi uzeli onu mapu da vidimo gde su kućanci, pa smo onda, pa kako bi mi sad mogli da odemo tamo, pa da vidimo te ljude, pa da vidimo tu crkvu, pa da vidimo tu njegovu rodnu kuću i tako dalje. Ili eventualno da pitamo te ljude ako treba neka pomoć ili nešto da tamo. Onda smo saznali da se gde je bila rodna kuća patrijarha Pavla, da je to vrlo bilo blizu da kupe neki drugi ljudi, da tu naprave nešto potpuno drugačije, ali da je neki naš zemljak iz Kanade to otkupio i da je ideja da se tu naprave konaci, naprave neka vrsta manastir ili tako, ili nešta, neka, da ljudi mogu da odu i da vide gde i šta je i kako je rastao naš patrijarh. I crkva u tom, u kućancima crkva je bila inače srušena za vreme rata, ona je bila minirana i u toku je bila obnova te crkve. I onda smo mi, eto, reč po reč nekako se organizovali, pa smo u porti crkve u Cara Dušana napravili osnivačku skupštinu, pa smo skupili dobre ljude, pa smo onda malo nekako tu dobili neku pomoć od strane grada, pa smo onda svi zajedno otišli u kućance i videli na terenu šta su te neke stvarne potrebe ljudi, ali meni je ostalo upečatljivo kada smo mi tamo došli i kada smo sa tim ljudima pokrenuli neki razgovor i kada smo posle liturgije bili na u mesnoj zajednici sa njima na druženju, mi smo njih pitali šta je vama potrebno, šta bi mi vama mogli da, eto, pomognemo. Oni su rekli, nama ne treba ništa, samo dođite. Dođite da se gledamo, dođite da se vidimo, dođite da se družimo. I to nas je onako, ta neka rečenica nas je ono držala sve vreme. Dobro, ali vi niste pomagali, imali želju da pomažete samo ljudima odande, već naravno i našim sugrađanima. Bilo je tu dosta akcija, dosta sredstava doniranog pre svega Zrenjaninskoj bolnici. Jeste, jeste. Mi smo u saradnji sa Kulturnim centrom i direktorom Goranom Marinkovićem, sa plesnim studijom Stage i sa direktorom našeg vrtića Vladimirom Petrovićem, mi smo napravili, deca igraju za decu, eto, to je neka bila neka ideja, gde je plesni studio Stage, naša dečica koja izvode predstave, koja to igraju za svoje vršnjake koji su u dečjoj bolnici. Eto. I onda smo nekoliko godina za redom smo mi organizovali te predstave dečije na koje su učestvovala deca i čitav taj prihod od tih predstava je bio uplaćivan za potrebe dečije bolnice, gde smo kupovali su se ono što nama ljudi iz bolnice kažu da treba, mi to kupimo. To se kupi, ali tako? Da. Evo sada isto... To su neki sandučići za odeću za decu, ne znam. Svašta nešto, kažem, to je bilo jedno 3, 4, 5 godina za redom i mi sigurno... E sad, eto, jedna isto u nizu poslednja akcija bilo su dezinfekcijona sredstva, tako za zrenjaninske vrtiće. Jeste. Isto se tako rodila ideja, naš jedan prijatelj koji inače radi u Beogradu, ali odavde iz Zrenjanina, i koji je zastupnik firme koja ta sredstva plasira na tržište, rodila se ideja da korona koja nas je sve na neki način vezala ove dve godine i svašta se tu nešto dešavalo i sigurno je ostavila posledice i finansijski i svake druge na svaku ustanovu i na zdravstvene da ne pričamo, ali finansijski svakako na svaku ustanovu. I onda smo mi, ajde, ako je već to sve tako, da malo i pomognemo. I oni su ljudi stvarno bili spremni i odme to se realizovalo, nije nikakav ništa, nikakvih uslova tu posebnih nije bilo.
I eto, poklonili smo jedno, to je neka vrednost od 400-500 hiljada dinara, ja ne znam tačno, ali je to neka polugodišnja potreba naših vrtića, što opet... Naravno, nije malo, kako da ne. Pa da. E sad, Marko, evo ja, kao što sam rekao, samo i najave, imala sam prilike na terenu da se uverim da dosta porodica živi na rubu egzistencije, kako u Zrenjaninu, tako i u naseljenim mestima. Kako funkcionišete vi, recimo, konkretno kao udruženje u tom slučaju, kada je potrebno prikupiti pomoć za određenu porodicu? Pa vidite, mi kao udruženje, mi neka sredstva određena za tako neke stvari nemamo. Mi funkcionišemo po principu dobri ljudi, dobra volja, dobra želja, i onda gledamo gde šta može i kako može i mi pomognemo. To je li ima dobrih ljudi koji kako hoće da vam se pridruže i pomogu? Kako da ne? Pa mi često pričamo da smo mi eto ovakvi ili onakvi, ili da je vaša zemlja naša, svi smo okrenuti samo sebi. Nije tako. Ima ljudi koji hoće da pomognu, samo da eto treba ih pronaći, usmeriti na pravo mesto. I ja ovom prilikom pozivam, znači, sve ljude koji žele i mogu da pomognu, eto nas. Ima vas koji hoćete da pomognete, nas koji hoćemo pomognemo, a nažalost ima i onih kojima je pomoć potrebna, tako da... Pa jeste, to je, danas je takva, nažalost, mislim ne danas, uvek je bila takva situacija, ali uvek su se nalazili ljudi koji su hteli da pomognu i koji imaju volje. Svaka čast, želim vam da istrajete na tom vašem putu i svakako pratit ćemo vaš rad. Hvala vam. Hvala vama, prijatno. Petočlana porodica Ferković u Mužlji početkom januara meseca ostala je bez krova nad glavom, kad im je zbog upotrebe novogodišnjih lampica izgorela cela kuća. U jednom trenu ostali su bez svega. Srećom, niko u požaru nije povređen, pa su mogli da pređu kod rođaka da žive. Međutim, dobre komšije ili u ovom slučaju anđeli na motorima odlučili su da im pomognu. Za tri nedelje od kako su radovi počeli, zatičemo kuću koja je okrečena. Ima novi nameštaj, vrata i prozore, a kupatilo će ova porodica po prvi put imati. Znate kako, Anđeli 4x4 off-road klub iz Zrenjanina je uvek tu u tim situacijama, bavimo se i tim humanitarnim radom. Kada smo čuli šta se desilo, organizovali smo se brzo i zahvaljujući firmi Đuka Plast iz Zrenjanina, Air Plastic, Kronosvis Laminati i ostalim ljudima dobre volje, smo jako brzo skupili sredstva i repromaterijal, tako da smo uspeli kuću, to jest mi smo nabavili repromaterijal, a oni su ljudi sami odradili taj deo krečenja, laminate i ostalog. Evo sad vidimo da upravo završava se kupatilo, koje ranije ova porodica nije imala u sklopu kuće. Tako je, moram reći da što se tiče tog dela gde je u pitanju kupatilo i ta voda, da je tu i gradska uprava pomogla. U porodici Ferković ima četvoro dece i jedino otac povremeno radi dok žive uglavnom od socijalne pomoći. Veoma su zahvalni na velikim srcima njihovih komšija. Da li ste očekivali ovakvu podršku i pomoć? Nisam. Nisam, mogu da kažem hvala svima koji su nam pomogli i za sve, da se zahvaljujem što su nam pomogli vezi kuće i malo nameštaja, garderobu za decu, eto. Pokazalo se da ima dobrih ljudi, jel da? Ima, hvala Bogu, hvala im puno što su nam pomogli, svima. Kako je ostatak vaše porodice, odnosno vaša porodica, vaša žena i četvoro dece? Prošli su svi u redu? Jeste, hvala Bogu, svi smo dobro, prošli smo dobro. Se raduju sada ovako novoj okrečenoj kući, eto i po prvi put, kao što smo rekli, imate i kupatilo? Kako da ne, radujemo se. E sad, šta je to što vam je potrebno ukoliko neko još želi da vam donira i pokloni nešto? Pa što? Opremu za kupatilo i tako. Da jedan mrak ne znači da svetlo više neće nikada zasijati, govori i ova plemenita priča o solidarnosti i humanosti u teškim vremenima. Janko Hrubik ima ambiciozne planove koji podrazumevaju život na selu.
On je iskoristio konkurs Ministarstva za brigu o selu za kupovinu kuće u Aracu. Videli smo da ispunjavamo zapravo sve uslove konkursa, konkurisali, našli te kuće, odabrali i onda smo čekali i eto, ostvarilo nam se da smo dobili tu kuću. Više ja to gledam kao cilj. San je jedno, a za cilj treba da se boriš i da radiš. Tako da težimo ka tome. Da. Iskorišćen je maksimalni budžet ministarstva, to je od 1.200.000 i sad naravno, pošto je sad hladno, da smo malo stopirali radove, ali čim vreme dozvoli nastavljamo sa kompletnim renoviranjem. Znači od podruma do krova ćemo srediti. Svakako i tvoja partnerka nam je rekla da vam je značajno bilo da kuća ima veliko dvorište. Da, zapravo to nam je bitno zbog bašte, pošto realno da imamo i baštu, a možda ima neki mini voćnjak, ali najveći problem nam je bio zapravo prostor za košnice. Zapravo za rojeve koje treba da se sparuju ovde matice, tako da će nam to jako pomoći u daljoj proizvodnji, u pčelarstvu. Krubik je dobio i podsticaj grada Zrenjanina za unapređenje pčelarstva, što će mu, kako kaže, mnogo značiti. Pčelarstvom se bavim možda tako 10 godina. Trenutno mojih košnica imam 40, zajedno sa suprugom imamo 60, ali ove godine nameravamo da ujedinimo to gazdinstvo kao porodično. Pošto da sad smo imali pojedinačna gazdinstva, ali nećemo se zaustaviti ovde, planiramo. Imamo neki cilj od preko 100 da imamo za sad. Ta sredstva smo već iskoristili, to su namjenska sredstva. Kupili smo zapravo za proizvodnju meda, neku opremu koja nam bila neophodna. Tako da već u ovoj sezoni ćemo to koristiti. Za sada Hrubik od pčelarstva dopunjuje kućni budžet, ali u budućnosti ima druge planove. Pačen deo budžeta popunjavamo iz te oblasti, a ja radim kao veterinar ovde u Zreninu, tako da još uvek je to neki sad, za sada glavni izvor prihoda. Stvarno i ja bih želao da imamo porodicu i da se ostvarimo po tom pitanju, a dovoljno bi da budemo zajedno, da budemo ravnopravni u tom poslu, u pčelarstvu i u svoj našoj proizvodnji. I da ne moramo da ustajemo svako jutro u određeno vreme, nego kad nam se poželi. Ana Tornjanski nije imala dilemu da li da se preseli u Aradac. Mi smo se spojili, odmah čim smo počeli da pričamo o zajedničkom životu, vidjeli smo da je to na selu. Mislim, nije opcija bila neka druga, tako da sam vrlo brzo i prešla ovde. Mi smo, eto, već 3 godine zajedno, ja sam posle samo nekih, pa postepeno sam dolazila mesecima, ali ja da kažem da sam ovde veći deo provodila, s tim da sam pomagala njemu dosta oko tih pčela, tako da tu sam atno i živjela. Ono što je svakako zanimljivo jeste da pored velike podrške koje daješ svom suprugu i radiš sada oko košnica i bavite se zajedno pčelarstvom, ti se baviš jednom drugom delatnošću. Jeste, ja zapravo bavim to kao ulepšavanjem žena, ti kao manikir, ali to mi je onako više kao hobi. Ja to volim, tu ima dosta i crtanja i onda mi je to zato zanimljivo zapravo. Život na selu ima drugačiji tempo i ritam. S obzirom da si iz Zrenjanina došla u Aradac, kakav je život u Aracu i da li se nijednog trenutka nisi predomislila? Ovde je malo mirniji život, znači nema tog urbanog, nema brzine tolike, znači tiho je, mirno, možete da odvojite vreme dosta za meditaciju, na primer, što u gradu baš i nije moguće, mora da se odvoji bar, ne znam, par kilometara dalje, tako da ovo mi zapravo pruža jednu slobodu i jedan mirniji onako tempo, ritam, to mi se najviše svidjelo, eto, to je možda najveća razlika. Anin partner je postepeno uči pčelarstvu. Koliko je tvoj budući suprug tebe naučio pčelarstvu, odnosno, kada je u pitanju ta druga delatnost? Da li je dobar učitelj? Jeste, jako je strog. Postepeno sam morala da učim, ima tu dosta stvari koje mora da se, kako one same rade, ne mogu ja sve to napameti, nije to čitanje samo kao knjige, već to mora u praksi sve da se upozna, tako da to, eto, za ove 2 sezone koliko smo radili, smo otprilike, sam dosta toga već naučila. Sad jedno pitanje za sam kraj. Gde vidiš sebe, na kakav način za jedno 10 godina ovdje? Pa ja se nadam da ću imati, eto već, 4 dece i da ćemo imati tu mnogo kučića, mačića, ne znam tako, dosta životinja, živih bića, dosta biljaka, normalno sa njim.
dosta zelenila, da ovo sve izgleda onako mnogo, onako lešno nekom sjaju. Uz pomoć Ministarstva za brigu o selu i grada Zrenjanina, Janko Hrubik i Ana Tornjanski ostvarit će brže i lakše svoje ciljeve i planove. Nadam se da vam je bilo lepo, da vam je bilo prijatno, da ste inspirisani pričama naših pre svega današnjih gostiju kao i događajima koje smo zabeležili na terenu. Ja vam se u ime celog tima koji je realizovao i ovu epizodu zahvaljujem na pažnji, želim prijatan ostatak dana i ostatak večeri i sledeću nedelju, dakle 14. februar, ponedeljak, započnite ljubavlju i vinom i verujem da će vam ostatak godine onako teći upravo tako isto lagano i lepo. Hvala još jednom puno i očekujem vas na ovom istom mestu sledeće nedelje u 17 časova. Prijatno večer!